Ništa, ova utakmica će sigurno biti teška i za nas i za njih. Mi smo do sada igrali dobro, kvalitetno smo trenirali i to se pokazalo na terenu. Oni su jedna kvalitetna ekipa, mlada ekipa sa, koliko ja znam, dva reprezentativca. Naš akcenat je na odbrani. Napadu ima tu kvalitetnih igrača koji mogu da iznesu. Očekujem dosta ljudi na tribinama, dosta publike i svakako će biti i sigurno će biti i Partizanovih navijača. I to je to. Tako da dođete u što većem broju.